Veliki rat. Aleksandar Gatalica će na početku književne večeri, odmah posle mog kraćeg nekog uvoda, koji će biti jedan stvaralački portret za koji je autor rekao da bude što kraći, pa ću se ja potruditi da tako bude. A o romanu će govoriti književni kritičar Mileta Aćimović Ivkov. On je inače bio u Ninovom žiriju. I još uvek je. Bio u žiriju koji je dodelio ovu nagradu, a bit će i za neku drugu nagradu. Pa ćemo se i tada potruditi da ga pozovemo. Da ga i tada čujemo. Inače, naši gosti su došli sa juga, tačnije sa istoka, pošto su iskoristili vreme da obiđu malo i Poganovo, dakle manastir, a bili su juče na u okviru književne manifestacije Borina nedelja. Takođe je, dakle, u Vranju bila promocija ovoga romana za koji već možemo da kažemo da se radi o čuvanom ostvarenju koje je ovenčano, ajde tako malo patetično da se izrazi, ne samo tom Ninovom nagradom, nego i nagradom Meša Selimovića.